devicu, kad jednu stvar lošu mu učiniš, ima ti pamti do kraja života. Škorpioni? Škorpije? Škorpije ženske su najpromiskuitetnije žene. Najnamazanije. Najnamazanije, najpromiskuitetnije žene su ti škorpije. Znači, a kakve su ove vodolije žene? Emotivci su vodolije mnogo žene. I uvek su onako drugačije i buntovnici su i vole da se raspravljaju, vole da ispravljaju krivu drinu, ko je krivu, ko je... Pa viš kako zna. Čekaj, a ovo me zanima, bre. Šta je ta vaga? To nije dobro što je u lavu vaga. Ma ne, nije dobro. To je sukob samo, vazduh i vatra. To je vazdušni znak i vatreni znak. To ti je haos, brate. Ja imam sreću pa su mi oba vatreni, ja sam duple lav. Znači ti si vatreni? Ma da. Vatreni znak. Ja sam ti... I ga nisam ni video, bre. Kaki su ti to brkovi? Rekao kad sam kao baj...